Svetska federacija vodenih sportova ga je pre dve nedelje odlikovala priznanjem za najboljeg igrača sveta, a pre četiri dana je drugi put za redom izabran za sportistu godine od strane Olimpijskog komiteta Srbije. Oba ova velika priznanja stigla su u godini u kojoj je srpska vaterpolo reprezentacija odbranila olimpijsko zlato na olimpijskim igrama u Tokiju, gde je on proglašen i za najboljeg igrača turnira. Šta mu posle 20 godina karijere znače priznanja? Da li je ispunio sve zacrtano kada je reprezentacija u pitanju? Kako je u grčkom Olimpijakosu, sa kojim željama dočekuje novu godinu? Gost jutra je najbolji vaterpolista sveta Filip Filipović. Dobro jutro, dobrodošao. Mnogo ti hvala što si izdvojio vreme da ovoga jutra budeš naš gost i da nekako završimo ovu godinu sa još jednim sjajnim gostovanjem. Pre svega, hvala na pozivu. Naravno da mi je zadovoljstvo u odnosu na obaveze da dođem i da malo podelimo neke teme. A sigurno bilo je mnogo lepih u protekle godine. Što se tebe tiče, ne znam odakle bih počela. Ali hajde od onog što se desilo pre dve nedelje u Abu Dhabi od strane Svetske federacije vodenih sportova, proglašen si za najboljeg igrača sveta. Pa da li si ti to očekivao i da li je moguće da nisi? Iskreno očekivao sam da bude neko od ovih naših momaka, s obzirom da ono što smo napravili u proteklih 10-15 godina, zaista smatram da bi bilo izlišno pričati o drugim imenima, svim imenima srpskih vaterpolista. Da li sam to ja ili neko drugi, mislim da je sasvim bilo sve jedno, pošto i zasluge i sve ono što smo ostvarili, naravno da ide ekipi. Ja sam bio, da kažemo, jedan od predvodnika ove generacije i zaista sam ponosan na ovo priznanje. Ali opet zasluge, naravno da idu ekipi, treneru, stručnom štabu, jer mi smo bili jedna duša i to smo, mislim, i pokazali i u Tokiju i u Riju. Pored tebe i Dejan Savić je proglašen za najboljeg trenera, je li tako? Jeste, ali Deki nije došao. Deki je bilo daleko da ode od Abu Dhabija. Šalim se, naravno, bio sprečen, mnogo bi to bilo lepše, siguran sam i zabavnije, subtilnije, da smo bili obojica tamo, ali eto, bit će prilike, Deki je ostao u reprezentaciji i siguran sam da će on još koji put otići u Abu Dhabi ili na neka slična mesta. Desetak dana kasnije, odnosno pre četiri dana, dobio si i priznanje Olimpijskog komiteta Srbije, proglašen si za najboljeg igrača godine, a pripremajući se za ovaj razgovor i čitajući tvoju biografiju, izbrojala sam, čini se, preko 20 priznanja i nagrada, pa posle više od dve decenije karijere i bavljenja vaterpolom, koliko ti priznanja znače i šta ti znače? Priznanja su zasigurno jedan lep podsjetnik da sve ono što sam radio, šta sam žrtvovao i čega sam se odricao i način na koji sam radio da je bio ispravan. Ali to je nešto što bi neki mudri ljudi od mene rekli, to je nešto što je već bilo i obavezuje samo da ukoliko želite da ostanete na vrhu, da nastavite istim ritmom, usputna stanica, zaista lepa priznanja, lepi momenti, ali po meni velika obaveza da se nastavi istim ritmom, u istom pravcu. Zaista ne znam stvarno šta da kažem posle toliko priznanja, sem da sam srećen i zahvalan Bogu što sam se rodio u generaciji ovih momaka, jer sigurno da nije bilo njih, nisu doprinili, oni su najveći deo toga. Pored priznanja, šta je najveći i najbolji pokretač? Kako uspevaš da sve ove godine održavaš formu? Od sedme godine se baviš vaterpolom. Je li ti ikada bazena preko glave? Smatram da bazena, kad mi bude bilo preko glave, da ću tog dana ostati kod kuće i mislim da ću prestati da se bavim vaterpolom. Još uvek uživam zaista i ono što mi je Deki Savić rekao pre nekoliko godina, da tek počinjem sada da uživam u vaterpolu, to zaista i jeste tako. Ne predstavljam ni opterećenje, niti brigu, utakmica, trening, sve mi je nekako već poznato, tako da
zaista ne planiram još uvijek da se povlačim. Znači, pokretač je ta ljubav prema sportu. Jeste. Zasigurno ovo što se svih ovih godina dešavalo, bilo je tu mnogo, da kažemo, lepših momenata, bilo je i onih ne toliko lepih, ali jednostavno ljubav prema ovom sportu koja se rodila još iz, da kažemo, ranih godina je toliko jaka i vuče me. I dalje me vuče i ovi momci me vuku i imam neku odgovornost prema svima njima. S obzirom, ajde, sada smo na najlepši mogući način se oprostili od reprezentacije i ostavili smo, mislim, u sigurnim rukama budućnost srpskog vaterpola. Pre nego što krenemo, započnemo priču o tom tvom oproštaju, samo ću te pitati da li pored svih nagrada, medalja, novog kluba, potpisivanja novog ugovora, smatraš najvećim uspehom u 2021. godini upravo to odbranjeno zlato na olimpijskim igrama? Šta je najveći uspeh u 2021. Što se sportskih tema tiče, sigurno jeste. Ne samo odbrana zlata, mislim da je to bilo osvajanje zlata, to ponavljam nekoliko puta, ova generacija nikada nije ništa branila. Uvijek smo osvajali jer nekako svako takmičenje nosi neka nova iskustva, nove momente. Nismo znali puno puta da branimo neke utakmice, da branimo neke bodove i tako dalje, ulogu favorita. Gledali smo uvijek da osvajamo i da budemo gladni i pobjeda. 2021. ću sigurno pamtiti po, naravno, olimpijskim igrama i po celom letu koje ću pamtiti za ceo život. Jer smo svesni da je bilo posljednje leto. Kada smo došli u Tokio, svesni smo da je to bilo posljednje takmičenje naše i brojali smo bukvalno do posljednje utakmice svi naglas, makar ova šestorica mladih je brojala svoje posljednje utakmice u reprezentativnoj kapici. Tako da, cijelo leto je zaista prepuno tih momenata i emotivnih i sve što ste na kraju mogli da vidite na samom dočeku, jer ono zaista neko doživi jednom u životu, neko vjerojatno čeka ko zna koliko. Zbog čega si odlučio da ta utakmica na olimpijskim igrama bude tvoja poslednja za reprezentaciju? Tvoje mlađe kolege bili su ovde nakon olimpijskih igara i oni su se nadali da ti nećeš biti među onima koji su odlučili da je to kraj i da je to završena priča sa reprezentacijom. Bili su euforični. A i ovde kad su došli, pa možda Filip neće. Filip zajedno sa Andrijom, Duletom, Stefanom, Mićom, Gojkom, definitivno ide na zasluženi odmor. Nećemo im više smetati. Sada će morati se bore za svoje mesto u ekipi. Ne, šalim se, zaista mislim da smo na najbolji mogući način, da smo planirali, ne bismo nikada isplanirali ovakav kraj svoje karijere i ja mogu samo da budem ponosan na sve momke, a pogotovo na mlađe, jer moram da napomenem da su ove godine kao nikada do sada izgurali i bili su uz ekipu i pokazali su da, kao što sam napomenuo, vaterpolo u Srbiji ne treba uopšte da brine, treba samo da veruje, jer rezultat neće doći, siguran sam, odmah. Treba biti strpljiv, treba verovati u te momke kao što u nas jesu ili nisu verovali, a smo pokazali na kraju da se isplatilo. Što se tiče reprezentacije, mislim da smo stavili tačku. Oproštaj će biti, evo, mogu sada da kažem, jednu lepu vest sledeće godine. Gledat ćemo da napravimo to na neki najlepši mogući način da ispratimo, to jest da se mi oprostimo i da predamo štafetu ovim mladim momcima koji sam siguran će osvajati neke nove medalje. Sigurni smo svi, s obzirom na to da uvek nekako od vaterpolista očekujemo ono najbolje. Ti si neko koji je sa samo 16 godina debitovao za našu reprezentaciju i drugi si strelac svih vremena. Moram da pročitam 679 golova, pa mi kaži, jel ostaje žal za tih Šapićevih 981 što nisi to premašio? Iskreno ne. Meni zaista golovi nikada nisu bili toliko bitni koliko sama igra i asistencije. Mislim da
ono što vam nisu dali u tom, to je da je bilo mnogo više asistencija nego golova, što je po meni, da kažemo... Još važnije. Još važnije i još veći čin. Naravno, golovi su, hajde kažemo, jednostavno neka posljedica timske igre i nikada mi nije bilo toliko bitno da li će na utakmici, da li ćemo završiti sa 5-6 golova, da li sam dao jedan više ili dva manje. Tako da zaista ono što najbitnije je da opterećujem se brojkama na semaforu, to je da ekipa pobedi. Sve ostalo je manje bitno, svako ima prava na loš dan, bitno je da se stavite u funkciju ekipe, što naravno ne mogu svaki. Dok sumiramo 2021. godinu, ne možemo da ne pomenemo novi ugovor koji si u maju mesecu potpisao sa grčkim Olimpijakosom. Kakvi su utisci? Pa, da kažemo, sem... Kao igrač, je li tako? Kao dete Partizana, sem boja, sve mi se ostalo sviđa. Zaista divno mesto. Planirali smo da se vratimo na more. Bio sam samo godinu dana u Mađarskoj. Sada smo tamo svi zajedno. Zaista je sve lepo. Od klime, vremena, sem saobraćaja, sve ostalo je lepo i, kao što sam rekao, boja. Ali šala na stranu, momci su sjajni. Klub je praktično institucija u Grčkoj i svi ga poštuju. To mogu da primetim i da kažemo van bazena, uživamo to poštovanje i zaista mi prija Atina, našli smo već tamo naše ljude, družimo se, jako nam je lepo i vidjet ćemo. Uživaš u suncu, u blizini mora. Tako je, živimo svoje snove. Ne, zaista, 10 godina u Italiji, pored bukvalno na Litici smo živjeli i sada smo na svega 100 metara od mora. Prijemi taj jod i taj lep vazduh. Tako da, zaista je uživanje i mislim da sam, što se tiče mene, za kraj ove vaterpolo karijere zaslužio jednu Atinu. Uspesi veliki u 2021. godini, međutim, bilo ih je i na privatnom planu, a to je rođenje tvoje ćerkice na samom početku ove godine. Ona je nekako najavila lepu godinu. Nagovestila je zlato. Nagovestila. Jeste, pa... Jesi stigao da joj se posvetiš od svih takmičenja, priprema u ovoj godini? Iskreno jesam, jer, dajde kažemo, sa Vukom bio sam dosta mlađi, ne toliko zreo i nesvesni. Ovog puta nisam teo da ponovim ništu grešku i posljedica jeste da je to sada tatina ćerka. Šalim se, ali stvarno uživamo i trudio sam se zaista koliko god sam mogu, koliko mi je vreme dozvoljavalo da provedemo vreme zajedno, da se posvetim. Sa Vukom sam taj period propustio. Ali sa Unom definitivno nisam, tako da... Spremate prvi rođendan. Pa da, polako. Pomenuo si Vuka, kako on reaguje na tatu u bazenu? Ti si neko koji je sa 7 godina, kao što sam malo čas rekla, počeo da treniraš vaterpolo. Šta on voli? On voli sve što nije vezano za sport. Šali se, on je dete i... Kako tata to preživljava? Pa, u početku mi je bilo nesvatljivo i meni, supruzi... Koja je takođe sportista. Tako je. Mislim, potiče iz sportske porodice, koordinacija mu je savršena, zaista i građe je savršene za bilo koji sport, ali jednostavno loptu stalno preskače. Ide na nešto drugo. Ja sam ponosan na njega, želim samo da bude srećan. Mi ćemo mu omogućiti sve moguće uslove da može da bira u životu, a šta će izabrati, mislim da je na njemu. Još malo će biti veliki dečko, pa nek se bori sam za sebe. I za kraj ovog razgovora, sa kakvim željama dočekuješ novu godinu? Zdravlje, porodica, mislim da većih vrednosti od toga nema. Često težimo ka nečemu višem i onda se, pogotovo u posljednjem periodu, se uvijek vratimo ili nas neki događaj i neka dešavanja vrate na fabrička podešavanja, na neke osnovne potrebe. Ja mislim da je to zaista zdravlje, porodica. Ako imamo to, imat ćemo i sreću. Ništa nam više ne treba.
I to želim naravno i svim građanima Srbije u novoj godini da budu zdravi, pametni, strpljivi. Vidio sam da ovde dosta se brzo gubi strpljenje, pogotovo u saobraćaju, ali bitno je samo da smo zdravi, sve ostalo će da dođe. Filipe, mnogo ti hvala što si ovoga jutra bio gost našeg jutarnjeg programa i učinio nam da godinu završimo sa tvojim gostovanjem. Hvala puno na pozivu. Biće mi zadovoljstvo da dođem i narednih godina, ali kao navijač reprezentacije. Hvala ti mnogo još jednom.